Dobar dan, ja sam Stojan Radosavljević, vaš vodič kroz moderni šaranski ribolov. Nalazimo se na jezeru kluba Melek Bajt, gde mi testiramo našu taktiku, sisteme i mamce. Danas sam došao ovde da uradim jednu kratku trening kampanju. Ja obožavam kratke ribolove. Svaki put kada ugrabim par sati, ja dođem na vodu i pokušam da upecam što više i što krupnijih riba. Sada je 11 sati, a temperatura je već 32 stepena. Izuzetno sparno, gde nema bukvalno ni daška vetra, visok vazdušni pritisak od 1012 milibara. Prilikom dolaska na jezero video sam da je sva riba u gornjim slojevima, i to krupna riba. Zašto? Svaki put kada pritisak raste, tako i riba se penje u gornje slojeve vode. Vazdušni pritisak uslovljava i isti taj povećan pritisak i u samoj vodi, gde krupna riba beži od tog visokog pritiska koji je naravno veći na većoj dubini i povlači se u te srednje slojeve. Tu je u tim srednjim slojevima joj je najkomotnije, tu je manji pritisak nego na samom dnu. Najmanje troši energiju, sporije se kreće, jer ona ne zna kada će se to stanje promenuti. Čim počne da pada vazdušni pritisak, ona se spušta u donje delove i počinje da uzima hranu, od koje naravno dobija energiju. Znači, moj cilj je danas da i u tim vremenskim uslovima probam da spustim ribu na dno sa nekim određenim stvarima i da probam da je upecam. Koja je moja taktika za današnji dan i za ovako, da kažem, jako loše uslove za pecanje krupnog šarana? Moja taktika se bazira na sledećim stvarima. Kada sam došao na jezero, izvršio sam vizitiranje i odredio sam pozicije na kojima ću pecati. Koje su dobre polazne tačke za ove vremenske uslove i tako za sve vremenske uslove? Jedna tačka je panj na susednoj obali, čije korenje, odavde se može videti, se račva ispod površine vode i po samom dnu. To je, da kažemo, kuća u kojoj se šarani nalaze. Oni se tu osjećaju najlagodnije jer su zaštićeni u tim granama, a i na same te grane se lepe puževi i crvići koji su njima prirodna hrana. Mi izbegavamo da pecamo u samom panju. Iz kog razloga? Nije sporno, doći će riba, ali riba će po automatizmu, kada uzme mamac, kada je ubode udica, otići u te grane, obmotati najlon oko grana, najlon će u jednom momentu popustiti, riba će se otkačiti i ostaće joj udica u ustima, što će napraviti veliki problem, pa čak dovesti i do ugibanja. Iz tih nekih razloga napravit ću hranilište nekih 4-5 metara pre tog panja i probat ću da, prostim rečnikom rečeno, da izvučem ribu iz kuće na taj plato i da tu probam da je upecam. Tu će biti veće šanse u korist mene da ću tu ribu izvući nego da će ta riba otići u te panjeve i preseći moj najlon. Šta je isto dosta bitno napomenuti? Pri samom pecanju u tim uslovima, na mojim špulama je najlon od 0,45 mm. Baš iz tog razloga, tih školjki, tog granja i panjeva, jer je mnogo jači i mnogo izdržljiviji od klasičnih najlona 0,28, 0,30, što se koristi na nekim komercijalnim revirima. Druga tačka je u plićem delu jezera uz trsku, gde je potpuno ista priča. Riba se krije u toj trsci na žilicama, to jest korenju te trske. Tu se skupljaju takođe mali puževi, školjkice, gamarus, to jest mali rakčić, koji je isto prirodni izvor hrane šaranu. Takođe neću zabaciti u samu trsku, da mi se udica i sistem ne bi upleli u te žilice, jer prilikom uplitanja vi vučete ceo busen i to je neminovno kidanje sistema, što mi naravno nije cilj. Znači, i tu ću napraviti hranilište na nekih par metara ispred trske i tu ću probati da izvučem ribu da dođe na moju hranu i da probam da je upecam. Pošto sam izabrao pozicije na kojima ću pecati, ja ću sada otići do svojih štapova da ih spremim za zabacivanje, a vi se udobno smestite i krenite u avanturu sa mnom.
Taktika za ovu ribolovnu kampanju je sledeća. Minimalno hranjenje sa peletama CSL i bojilama, bukvalno po tri bojile po sistemu. Od mamaca ću koristiti tri vrste mamca. Jedan je mesni i dva su voćna. Na hranilište ću pomoću rakete izbaciti količinu CSL peleta. CSL pelete su topivi proizvod koji prilikom ulaska u vodu dešava se takva reakcija da one bukvalno eksplodiraju i njene čestice, jedan deo ostaje na samom dnu, drugi deo ide prema površini, a treći i najveći deo liftuje u tom srednjem delu vode od dna ka površini i neprestano ide gore-dole. Da riba koja tuda prolazi, da je bukvalno spusti na to naše hranilište i da joj da signal da je hrana na dnu. Pored toga, još ću iste te pelete puniti u PVA kesice koje ću kačiti na sam sistem. Da i dodatno na sistemu na kom se nalazi mamac bude jedna količina CSL peleta. Sada ćemo napuniti PVA kesice koje ćemo direktno staviti na sistem. PVA kesica će prilikom ulaska u vodu početi da se topi i za nekih 15 sekundi ona će se skroz istopiti, a sam sadržaj, to jest pelete, će ostati pored same udice, to jest sistema. To je neki vid, kao što u fideru koriste hranilice, to je u ovom našem klasičnom šaranskom PVA kesici. Evo, to tako izgleda. Naravno, zavisi od ribolovca do ribolovca, neki vole veće, neki vole manje. Ja, recimo, praktikujem manje. Odlučio sam se za tri varijante mamaca. Jedan mamac će mi biti plum shellfish, to jest voćno-mesni. Jedan će biti jagoda voćni i treći će biti pop-up squid octopus. Zašto pop-up? Pop-up mamac ili ti plivajući mamac, kada uđe u vodu, on podigne sistem dovde. To je nekih 2 cm. Znači, ceo sistem i bojila stoje ovako. Gde pri svakom prolasku ribe i nekog strujanja vode, taj mamac počne da se kreće. I samim tim, taj mamac svoju aromu širi u tom opsegu u kom se kreće. I njegova svrha je da, kada riba jako slabo uzima hranu, kada se opreznije hrani, da priđe, jer će je zainteresovati to kretanje, da vidi šta je to i prići će da uzme iz same bukvalno radoznalosti, iako možda nije gladna. To je što se tiče pop-up mamca. Druga opcija je, kao što sam rekao, bojila jagoda. Nju ću montirati na sistem samu. Znači, to će mi biti klasičan mamac koji će ležati na dnu. Znači, prilikom ulaska u vodu, mamac će leći na dnu i tu će ostati. Ako riba koja dođe u taj reon gde smo hranili, bude htela da uzme mamaca dna, a to je jedna jaka aroma voćna jagode, koja šalje jak signal, to je sledeći mamac. Dok treći sistem ću napraviti od čisto mesne bojile Squid Octopus. Nju ću izbalansirati pomoću sunđerčića ili ti što mi kažemo podizača. Znači, ide prvo podizač, ide bojila. Šta je svrha tog podizača? Otprilike, njegova suština je kao i kod pop-up bojile, ali ne diže ceo sistem,
diže samo tu dlaku na kojoj se nalazi. Znači, udica ostaje na dnu, dok će samo bojila sa tim podizačem biti odignuta i isto će pri svakom strujanju vode ili prolasku ribe imati to kretanje, neće biti fiksno vezana za dno. To su sistemi. PVA kesice, ja praktikujem da ih navučem na ceo sistem. Mogu da se koriste tako što se okače na udicu, ali prilikom nekih dužih daljih zabačaja može da se desi da otpadne. Po meni i po nekim mojim iskustvima, mnogo bolje mi se pokazalo kada samu kesicu navučem na sistem. Navlačim PVA kesicu na sam sistem i samu udicu u PVA kesicu, gde je znači i udica zaštićena. Ako padne u neki, ne znam, polje sa lišćem, granama, muljem, uvek je zaštićena da se neće za nešto zakačiti. PVA kesica kada padne, kad se otopi, ta udica će lepo leći. To je još jedna prednost kada navučemo PVA kesicu na sistem. Ako punite sa bojilama ili nečim u šta udica može da se ubode, pa da prilikom uzimanja ribe, riba ne može da se lepo ubode na tu udicu, povedite računa prilikom ubadanja udice u PVA kesicu. Vraćam bužir i sistem je spreman. Tako ću isto uraditi i sa preostala dva sistema. Znači, korisno je iz više razloga. Ne može da se desi da otpadne i maskira udicu prilikom leganja na dno. Udica će lepše leći kada je ubodena u PVA kesicu. Sva tri sistema su montirana. Sada ću da zabacim sisteme na odabrane pozicije, a samu PVA kesu i pelete ću prekriti da uticaj sunca ne bi otopio PVA i oštetio pelete. Prvi sistem ću zabaciti na poziciju kod palja. To je to. Drugi sistem ćemo zabaciti u pojas sa trskom. Uvek pogledajte iza da se sistem i udica ne zakače za nešto, jer može vrlo lako prouzrokovati pucanje štapa.
to. Šta bih htio da naglasim, šta sam primetio na nekim vodama kod naših ribolovaca? Kada zatežemo svinger, svrha svingera je da prilikom uzimanja ribe, kada riba uzme mamac i krene od nas, svinger nam gotovo nije ni potreban. Jer će, šta se desi, vuče najlon, mi ćemo uvek čuti i imati indikaciju. Ali u slučaju kada riba ide prema nama, tu je glavna poenta svingera. Jer riba dolazeći prema nama opušta najlon. I ako mi nemamo svinger, riba koja otpušta najlon, više nema indikaciju taj najlon, jer je opušten i ne prolazi preko tog točkića indikatora. I tu je sama svrha svingera, da on sa svojim tegom zategne taj najlon i uvek ima kontakt sa samim točkićem indikatora. Primetio sam da mnogi ribolovci otpuste i drže svinger ovako. Taj svinger jako mali hod ima prilikom pomenutog uzimanja ribe i koja krene prema nama. On je već ovde izgubio i da se ne nalazi ova šipka tu, on više nema gde da ode. To je njegov hod. I vi opet može da se desi da nemate indikaciju. Svinger treba da bude ovako. Znači neki paralelan položaj sa samim tlom. Tu je njegova svrha i njegova poenta najbolje se tako pokazuje. Treći sistem montiramo. I njega ćemo isto zabaciti u pojas sa trskom na plato, hranilište koje smo odredili. Opet ispratimo upravo sistema i zabavimo. To je to, znači nije otišlo u samu trku gde može da zakači. I ovaj štap ostavljamo. Zatežemo najlon. To. Sistemi su zabačeni. Sve što nam preostaje je da čekamo eventualni udarac ribe kome se mi i nadamo. Sistemi su zabačeni, sada pristupam hranjenju pozicija. U raketu punim CSL pelete. Na jezerima gde se dosta hrani pomoću raketa, riba je navikla da kada udari raketa u vodu,
ima signal da je tada hrana u blizini i dešava nam se da prilikom bacanja raketa sa primamom, da u tom momentu dok nam je štap sa raketom u ruci, da riba udara na štapove sa sistemima. Što se nadamo da će se i sada desiti. To je pozicija. Sada najlon stavljam u line clip na mašinici da svaki sledeći zabačaj ide tačno na ovu daljinu na koju sam sada zabacio. Da bi hrana svaki put otišla na isto mesto, što je jako bitno. Jer kada nešto upadne u vodu, da li je to kamenčić, neka bobica sa drveta ili hrana koju mi bacamo, riba instinktivno ide prema tome. A ako mi našu hranu koju pomoću rakete plasiramo na 10 tački, mi ćemo bukvalno tu ribu raširiti na veće područje, što nam nije u interesu. Nama je u interesu da grupišemo ribu na naše mesto, na kojima su nam sistemi. Izbacit ću još jednu raketu, i to će biti to što se tiče hranjenja za sam početak pecanja. Šta je bitno napomenuti? Kada sam klipovao najlon u line clip na mašinici, znači odmerena je ta neka dužina najlona koja mi je potrebna. Prilikom zabacivanja, kada izbacimo raketu i dok sama raketa leti, štap treba da bude pod uglom od 90 stepeni. Kada raketa dostigne taj deo gde je najlon klipovan, samo pustite da vas povuče. Jer ako bi držali paralelno sa vodom, onda se dešava to istezanje najlona i ne odlazi raketa na mesto na koje smo želeli. I šta je još bitno, uvek morate sa istog odstojanja bacati. Jer ako ja sada odem jedan samo korak napred ili jedan korak nazad, to više nije to. Znači, bitno je da naznačite sebi odakle zabačaj ide. I još ovu ću raketu sa peletama da izbacim. Znači, zabačaj i štap od 90 stepeni, povuče i to je to. Istresu sa mamac. To je primamo. Na hranilište smo izbacili 3 rakete CSL peleta, što je za ovaj početak pecanja dovoljno. I još ću na svaki sistem praćkom izbaciti po 3-4 bojile te arome koja je na samom sistemu. Da na hranilištu bude i koja bojila. To je sasvim dovoljno. Dok čekamo da nam riba dođe na hranu, želim da obradim neka pitanja koja dobijam u svakodnevnoj komunikaciji sa kolegama ribolovcima. Odnose se na olova. Pitaju me koja olova koristiti, koju gramažu. Standardna priča u šaranskom ribolovu je sledeća. Što je olovo teže, to je bolja kontra.
jer riba prilikom uzimanja našeg mamca, kada uzme mamac i krene, ta prva kontra je od olova. I što je bolje olovo, što je bolja kontra, to je veća sigurnost da ćemo ribu izvaditi. Kada se koja olova koristi? Recimo, ovo olovo, takozvana buba ili bubamara, je dobra kada pecamo na kosinama, na nekim bajirima ili na prelazima, jer lepo legne. A recimo, tu nam ne bi odgovaralo olovo koje je okruglog oblika, jer bi se kotrljalo. Olovo okruglog oblika je ubedljivo najbolje olovo. Iz kog razloga? Najjača je kontra kod tog olova, ali, kažem, nije dobro kada se peca na nekim kosinama, jer se kotrlja. Long cast olovo, samo ime mu kaže, dobro je za daleke distance, kada vam je potrebno daleko da zabacite. Ono je u obliku suze ili ti metka. Ja koristim long cast olovo sa utisnutim žlebom. Iz kog razloga? Klasična long cast olova, bez tog žleba, prilikom vađenja sistema, ona se okreću. Znači, dok vi vadite sistem kroz vodu, ono se okreće. I šta radi? Uvrće najlon, što nije dobra opcija. Ova olova sa utisnutim žlebom se bukvalno ovako kreću. I ne proizvode to okretanje i samim tim ne proizvode ni uvrtanje najlona. Neke kolege primetio sam da koriste olova od 40-50 grama, da kažem ta lakša olova. Pitao sam ih zašto koriste, pecaju na jezerima gde se zabacuje do 40-50 metara, potrebni su im precizni zabačaj uz samu obalu gde su neki panjevi, grane i jednostavno preciznost im je na prvom mestu. Zašto po meni to nije dobar izbor i ne postoji realno objašnjenje zašto to treba koristiti? Mi pecamo na sisteme gde nam je mamac ili tibojila, kukuruz, šta god koristili, na dlaci. Udica je gola. Znači, riba, šaran, kada uzme naš mamac, bode se na udicu i ta prva i osnovna i najbitnija kontra mu je od olova. Ako želimo, a svi želimo, da upecamo kapitalnu ribu od 15-20 kila, pa čak i više, da li to olovo od 40-50 grama može da izazove dovoljnu kontru da se udica lepo zabode, jer je silina same te ribe od 20 kila ogromna. Što veće olovo, to bolje, čak i na tim malim udaljenostima. A da ne pričam gde je potrebno zabaciti do 100-120 metara, tu naravno i povećava se težina olova da bi dobili jačinu zabačaja. To je nešto što se tiče olova. Sledeće pitanje je o dužini same dlake. Gde mi ribolovci kažu, pa ja sam navezao 20 sistema, najveću bujilu koju koristim to je prešnik 18 mm. Vezao sam 20 sistema, to mi je dovoljno. Ja na taj sistem za bujilu od 18 stavim i bujilu od 16, i bujilu od 14, i jedno, dva zrna kukuruza, i meni dođe riba i ja uspem da je izvadim. Jeste, ne kažem, može riba da dođe i na to i možete uspešno da izvadite. Kada riba intenzivno uzima hranu, to nije problem. Riba će doći, halapljivo će pokupiti mamac, ubošće se, ok je ta priča. Ali kada riba slabije uzima mamac, kada je oprezna, kada su vremenski uslovi, što smo rekli kao danas, gde je i sami ti vremenski uslovi je uslovljavaju da se sporije kreće, da je tromija, šta može da se desi? Sistem leži na dnu, riba dođe, uzme za sam mamac, pogledajte, krene da povuče, oseti, ispljune, čak nije ni uzela udicu usta. Zato je bitna dužina dlake. Zašto to govorim? I sam mi se dešavalo par puta, odem na vodu, pogledajte, sada ima 39 stepeni, ja ću ovde biti 5-6 sati, desi mi se udarac ribe, izgubim ribu. Zašto? Zbog svoje greške. Nisam stavio dovoljno teško olovo, nisam stavio dovoljno dobru dlaku. Znači, zbog svoje greške. Uložio sam vreme, trud, pa čak i novac i dođe mi riba, dobra taktika, ali neko moje neodgovorno ponašanje prema samom sistemu i riba je otišla. Zato savjetujem da svaki sistem prilagodite
mamcu koji ćete koristiti. Ako je to u pitanju jednozrno kukuruza, stavite na dlaku jednozrno kukuruza, odmerite daljinu, dužinu dlake i onda vežite. Po meni to zrno i bukvalno ima nekih 4 mm do same udice. To je dovoljno. Ne može da se umrsi i riba kada uzme sam mamac, jako je blizu udica, može da se desi i u tom slučaju, ali su šanse jako male. Šta je po meni isto jako bitna stvar, ne iziskuje nikakav neki poseban trud, to je da u obavezan pribor na vodu nosite i jednu svesku gde ćete voditi dnevnik sa svake svoje kampanje na vodi. Šta tu treba upisati? Upišete datum i jezero na koje ste došli, poziciju na koju pecate. Upišete vremenske podatke. Danas gotovo svi imamo telefone sa kojima je moguće otići na internet i očitati vremenske podatke za svaki sat. Znači, bukvalno za svaki sat kako protekne, vi možete da očitate vremenske podatke. Upišite za to provedeno, ne morate svakih sat. Upišite kad se neka promena desi. Imate ribu, lepo peca, odjednom stane. Očitajte vremenske podatke. Sigurno se nešto promenilo. Vi ne možete da osetite pad temperature od 1-2 stepena. Pad vazdušnog pritiska, pogotovo da ne govorim, tu može da dođe i do značajnog opadanja ili skoka, gde vi nećete osetiti, a to strahovito utiče na ribu. Pišite da čisto znate da imate neki reper za sledeći izlazak na vodu. Na sisteme ste stavili 3 kombinacije. Zabacite, upišete vreme. Tretiramo mamac, bojilu, kukuruz, šta god, sa nekim dipom, umakaljkom. Zabacimo. Pored zabacimo isto to bez umakaljke. Upišemo vreme. Recimo, za 15 minuta imamo udarac na tretirani mamac. Šta nam to govori? Da riba bolje uzima tretiran mamac dipom koji je intenzivnija aroma, jači miris, jači okidač. Šta treba da uradimo? Da stavimo, možda da pokušamo sva tri mamca da tretiramo dipom. Šta mi je isto jako zanimljivo u šaranskom ribolovu? Što ne može da se svede u neki šablon gde će vam neko reći idi tu i tu, zabaci tu i tu, ja sam juče bio upecao 80 riba, upecat ćeš ti danas. Ne. Mnogo zavisi od samog umeća ribolovca. Desi se da isti ribolovac na istu poziciju dođe sutradan, gotovo isti mamac, isto mesto zabacivanja, duplo lošije prođe. Neki vremenski uslovi, nešto se desilo. Svaki odlazak na vodu je bukvalno jedna škola za sebe. Moj savet je da obratite pažnju na neke sitnice koje vam neće. Vi, eto, zabacili ste sisteme, svakako sedite. Pa šta je teško uzeti svesku, upisati? Očitavanje vremenskih podataka, što nam uzima bukvalno 2 minuta. Sad su ti uslovi. Aha, pa pre nedelju danas sam bio, isto su bili. Šta je tada radilo? Radila je ta bojila. Kolege ribolovci, od mene sa vode danas toliko. Pozivam vas da i dalje šaljete svoja pitanja. Sve najbolje i bistro.